a predstavnici nekoliko opozicionih stranaka u Nišu ostavili su gradonačelnici Dragani Sotirovski ispred gradske kuće u tom gradu Zidarski metar, Mistriju i Libelu u znak protesta zbog toga što radovi na Centralnom trgu i mostu u Nišu još uvek nisu završeni. Oni su upozorili da je rekonstrukcija ušla u 3. godinu, ali da se kraj radova i dalje ne nazire. Opozicionari su zatražili da gradonačelnica Niša podnese ostavku zbog, kako su naveli, nesposobnosti i bahatosti. Mi smo pitali gradonačelnicu zbog čega Nišlije nemaju uvid u ugovore o rekonstrukciji trga i mosta. To su ugovori kojima se troše javni fondovi i građani moraju da imaju uvid. Koliko je para do sada plaćeno, koliko iznose bankarske garancije, da li je istina da iznose samo 50 miliona u odnosu na vrednost i da li je uopšte vrednost 525 miliona. Dakle, mi ne znamo ni koliko naših para će koštati sve ovo što stoji iza nas kao slika jednog vremena koje će pojesti skakavci kada naše deca budu živela ovde, Bože zdravlje, u mnogo boljim okolnostima. Sinoć oko 20 časova na nekoliko metara od gradske kuće, dakle ovde, hitna pomoć ostala zarobljena